Dobar dan, poštovani gledalci. Dobrodošli u letnje izdanje emisije What's Up. Kao što ste već navikli od nas, mi smo tu da ispratimo sve aktuelnosti, kako bismo ih preneli upravo vama. A gde su to poznati ovoga puta bili i šta su radili, to je zabeležilo oštro oko naše kamere. Zato možemo da počnemo odmah. Nemoj meni priče ove, svi ste u ponoć kazanove, a sutra niko da pozove. Nemoj da nudiš to što nećeš moći, nemoj da lažeš me u oči, jako si krenuo priko oči. Pa mi smo trebali da radimo ovde dva dana. Mislim, to je bio neki plan, ali nismo mogli da se iskom... Pa da, nismo mogli jer su oni već imali zakazan nastup juče, a verujem da će biti prilike uskoro. Mislim da već imamo zakazan termin, pa možda ćemo raditi dva dana sledeći put. Ono što mnogi jedva čekaju, to je da čuju tvoj novi album, bez obzira na sve numere koje su stvarno sjajne, ali nekako večeras, nekako ih vozi ovih dana, to je sveže. Pogotovo pesma. Da, tek izašlo novo je zanimljivo. Da. Pogotovo pesma, dam, koja rastura trendi. Meni omiljena. Već sam pričala da zbog te pesme nisam spavala tri noći, kada sam je čula, jer stvarno to dam, ne može da izađe iz glave. Meni prva tri dana je bilo katastrofa, pa je malo zaboravim i čim je čujem, onda opet i u krug, tako stalno. I eto, koliko puta sam je već čula, preslušala sam i pre nego što je izašla milijardu puta, evo i sada kada je izašla, ja i dalje kada pustim u kolima, kao da je slušam prvi put. Ali, stvarno volim tu pesmu. I zarazna je, da. Pesma je zarazna i sjajna, a što ne znači da su i drugi, stvarno, preslušao sam sve numere pažljivo dok ih uklimo. Da, pa ja sam, vidi, dugo smo mi radili na tome i preslušala sam svaku pesmu, koliko i tu, dam, ali opet kažem, ona je stvarno nekako drugačija od svega i kada sam je čula, rekla sam ako ovo ne bude najveći hit, onda ne znam. Onda ne znam šta će biti. Malo smo te i večera se iznenadili pred nastup, nisi nas očekivala, ali... Nema veze, uvek ste mi dobrodošli. I kaži mi, sad nemaš večeras toliko tremu, konačno da te vidim, pred najavu koncerta si imala, ali evo večeras... Jaoj, znaš da se ja pola stvari ne sećam i da nisam ni pustila da odgledam taj intervju, ne smem. Zato što ne znam ni šta sam ispričala od treme, potpuno sam se pogubila. Bila si iskrena, stvarno sam pre samog izlaska rekla, ajde, uhvatila me mala trema, moram da priznam, jer sam u tom trenutku i shvatila da ću najaviti drugu arenu. Ali kada sam ušla u samu arenu koja je bila prazna, to jest bili ste samo vi novinari, uhvatila me tako neki naboj, neke pozitivne energije, ne mogu da tebi da objasnim. Pogubila sam se, bukvalno nisam umela da sklopim jednu rečenicu, a da ne prođe sa emocijama. Pa da, ali je bilo iskreno. Mislim, stvarno, ja sam htjela da izbegnem to, da ne plačem, prosto... Ali nije mogla, savladala se. Pa nisam mogla, nisam mogla. A to je prirodno, to je prirodno. Da, i čak i tvoje kolege s koje su me gledale, neki od njih su zaplakali, još i nije kad sam videla i Filipa, znači, totalno sam se pogubila. Filip je zaplakao, a zanima me samo da li Aki razume i kada evo sada vi radiš dosta i mnogo si se i trudila. Aki je želeo da krene sa mnom večeras i rekao je da me ne voli. Zato što neću da ga povedem, ja sam pokušala da mu objasnim da je on mali i da ne može, ali kaže nikada više neću da idem sa tobom. Tako da... Da li ti je Brena dala neki savjet, kako te savjetovala za predstojeći period koji će biti buran? Mi ćemo tek da se vidimo sutra, preko sutra, tako da, eto, vidjet ćemo se pa ćemo pričati i o tome. Hvala ti puno. Ajde, ljubim vam. Thank you.
Ćao Sanja, evo nas ovde na snimanju tvog novog spota. Prvo iznenađenje, ti kao plavuš. Jako čudno, u stvari frizer je došao na ideju Dimitrijevoj da kao, ponao sam za svaki slučaj plavu perku i onda smo svi bili u fazonu, to je to, idemo sad s plavom. Doduše, neće ceo spot biti u plavoj perci, samo ovaj outfit. Tako da ovaj sad smo u tom fazonu. Ti si baš počela da menjaš imidžu u poslednje vreme, kikice, boje kose, evo sad si plavuša. Jeste, pa malo eksperimentišem, mislim da nije na odmet, dosta sam bila crnka. Kako se osjećaš kao plavuša? Pa, što se kaže, plavuša se više zabeljuje, mislim da sam prava. Ja bih na dar da ju smeh iz Maroka, ne dišem Sahara. Evo me, stigla sam do Subotice. Šta ti radiš ovde? Vraćam uslugu, šalu na stranu, stvarno se podržavamo međusobno, Sanja i ja, baš dosta i ona je bila statista u mom spotu u vidu folije i to nam je baš jedna od anegdota, tako da, eto, došla sam i ja nju da podržim, da im što mogu da pomognem, budem statista, da pospremam ovde, da držim neko svetlo. To je jako lepo, a reci mi, Sanja, pošto si najavila svoj novi spot, je li to ovaj spot koji treba da vidimo gde Sanja statira? Jeste. U pitanju je duet sa Albinom. Dugo smo čekali da to izađe. Mislimo da je sad onako pogodan trenutak, pošto je leto i letnja je pesma, onako klupska. I baš smo uzbuđeni. Eto, vidjet ćete Sanju kao foliju. Ona je jedna od folija. U svakom slučaju, ti danas vraćaš uslugu, kažeš jako je lepo što se vi i dalje podržavate, što sarađujete. I rekla si mi da čak ti je Sanja napisala pesmu, tako? Jeste. Posle ovog dueta ide pesma koju mi je ona napisala. Zove se Nisam dobro. Nisam dobro, ali prelepo izgleda. Hvala ti. Sad si se malo potrudila, ide se u teretanu, ipak naš ne ide leti da furam salo. Tako da... Znojim se, minimalno jedem, teško mi to pada, ali eto šta ću, mora da se snima, mora da se radi, odmaralo se dosta. Tako je, dugo te nije bilo da kažem. Jeste, odmarala sam, stvarno mi je prijalo i trebalo mi je pre svega, neko može onako u mašini non stop, ja sam onako hedonista, volim je da otputujem i znaju već ljudi, tako da sad sam spremna za tu letnju sezonu. Kseniju, ona ti je došla kao podrška, jer sada će ti uzrati uslugu koju si ti njoj i jeste, da. Jeste, ja sam bila kesa u njenom spotu, pa vidjet ćemo da ona bude neki isto tu neki stativ, može da drži nešto. Sada si gost na koncertu kod Teta Irović. Jeste. Pa kako je te prošlo? Pa bilo je fantastično, mogli ste i sami da vidite i koliko su ljudi van sebe u stvari. Mislim, od nje se dosta i očekivalo, ali mislim da je nadmašila sva očekivanja i sebe. I jako mi je drago zbog nje i uvek ću to da kažem. I mnogo mi je drago što sam imala priliku da učestvujem u začetku te njene ozbiljne regionalne karijere i nadam se da će samo ići na gore. Dobro, ti jako često pričaš o svom fizičkom izgledu, da li si se ugojila, da li treniraš, da li si sada zadovoljna? Pa to je kao glavna tema, možda ja to potenciram, ne znam ko, ali sad sam u toj fazi da jedem sumanuto, tako da sad mislim da ću za leto morati malo da izbušim kašiku, što se kaže. Rekla si, toko izjavila si da tvoj dečko obožava tvoje obline, tako da ti apsolutno ne moraš da se opterećeš. Pa mislim što se uvek treba naravno birati nekoga koji jeste upočinjen tobom, ali eto, takav je posao da treba povesti malo računa, naravno. Majka je taj glas razuma koji uvek kaže spusti to parče hleba, nemoj masno, nemoj slatko, tako da imam sa raznih strana podršku. Dobar, da li je dečko danas ovde kao podrška? Nije, sada nije, možda će doći kasnije, ali za sad smo fokusirani na posao. A da li ćete pratiti na ovaj turnir? Pa kako obavezu budu dozvolile, prosto neko radi i leti, kao i ja. Ova pesma koju sad izbacuješ, da li je slična onom do sada što smo čuli o tebi ili nešto drugačije? Pa može se reći, pesma je orijentalna, ima i takav i ritam i takav je zvuk. Nije nešto
slično nečemu što sam do sada izbacivala, možda Hanom je najsličnija, ali jeste nešto što sam u suštini ja i ono što ja volim privatno da slušam. Pesma se inače zove Zelena oka, zato što imam zelene oči, naravno samoljublje, uvek je na tapeti. Ti si izjavljivala da ti je žao što ne možeš da snimaš ono što ti zapravo voliš, što ti privatno slušaš. Ono što si prava, ti već izbacuješ ove komercijalne pesme. Znači, da. Ovo je već nešto... Okej, okay, da, mislim, ne bih volila da budem shvaćena pogrešno. Naravno, svaku pesmu koju sam da sada napisala i za sebe i za Hurricane dok smo radile, je imala je mene tu. Ja prosto stajem iza svega što radim i ako izuzmemo tu moju alternativnu stranu i interesovanje i zvuka, naravno da i taj komercijalni ima tu negde i mene. Tako da sve što sam do sada izbacila sigurno mogu da stanem iza toga da sam to ja i da je to nešto što ja volim. Ali da li suštinski bih možda samo to radila isključivo ne bih. Volila bih da malo unapredim zvuk u tom smislu da nije suv komercijalni, što kao postoji eto neka paradigma i kao neki primjer i šablon kako se prave hitovi s poznacima navoda. Tako da vidjet ću da možda kako godine budu prolazili, kako mi financije naravno budu dozvolile da inkorporiram što malo eto, recimo, eto, alternativni zvuk, ako nemam bolju reč da se izrazim. Pitali su te koje su ti ciljevi, ti si rekla ciljevi su mi da zaradim pare i da preživim. Da. Da, pa mislim, svako naravno radi posao prevashodno da bi zaradio koji dinar. Naravno, imam tu privilegiju da radim posao koju najviše volim na svetu i naravno da sam se šalila, ali svakako da, mislim, tu financijski deo stvarno ne može da bude zanemaren. Iskreno. I da preživim. Iskreno, i da preživim. Iskreno, skromno do nekoj. Znači da preživim, a sve drugo ćemo lako. Sve drugo ćemo lako. Pusti arene, pusti taš, pusti. Mislim, naravno, to je u nekoj, možda ne toliko bliskoj budućnosti plana, ali naravno da bih voljela kada to budem imala možda neki opus pesama i albuma koji mogu da prezentujem kao neki svoj lični pečat i tak, kao krunu karijere, voljela bih naravno da se to desi. Nedavno si zaplakala u jednoj emisiji kada si vidjela svoje drugare sa kojima si počela da pevaš. Jeste, to su moji kolegi iz benda pređašnjeg i jako mi je drago što imam podršku i sa te strane. I mislim, to sam i napomenula, jako je teško kada pređeš kao iz jednog tabora u drugi da prosto sa sobom poneseš i podršku tih ljudi, ali mislim da mi toga ne manjka i jako sam prezahvalna sam Bogu i njima na tome. Jedan izvanredan koncert, videli smo deca su pevala tvoje pesme, što je tebi bilo posebno drago. Kako znaš da mi je to najdraže? Bože, zagrnule se mi uši. Ja kao da sam bila negdje na nadmorskoj nekoj visini. Ne, dajemo intervju posle nastupa, ovo je nehumano. Ovo su nehumani uslovi. 2 sata džuskanja. Videli ste. Nisam mogla prestanem, trebalo je sat i po. Ja sam rekla, posle na kraju organizatori su napravili grešku. Mene treba da plati da me skinu zbine. A ne da se popnem na binu, ja se lako penjem, ali teško se skidam. Nek sad to sada toliko kako hoće. Naslov, intervju. Ovo je specifično mesto Trg. Yes. Trg u Kraljevu, jedno lepo mesto, jedno istorijsko mesto. Divno. I ja nisam bila nikada ovde za mojih 100 godina karijere, što je sramota živa. Ali eto, sad je novi menadžer. Sve ukupno 300 godina sam čekala da se pojavim ovde na Trgu. I mogu ti reći, publika mi nije dala da odem 40 minuta. Da, spomenuli smo, primetio sam da te deca zaista voli, da ti je to posebno drago kada se oni najviše oglase i tad nekako najviše energije ima u tebi. Kako ne, mislim, stvarno, ja radim svaki dan i stvarno sam prilično onako umorna, neispavana, to znate sami, standardno, ali nekako kad vidiš taj mladi naraštaj da peva tvoje pesme, onda znaš da ćeš još toliko trajati. Ono što sam odmah prekomentarisao i snimatelju kada smo došli, a to su trbušnjaci. Pogledajte, molim vas, koliko duga karijera, a trbušnjaci i kvadriceps vrišti. E, moramo da smo u korak sa mlađima, vidiš da su nagrnule sa svih strana. Nagrnule su numere su. Ne, izbacuju, u posljednje vreme mnogi izbacuju numere, ali imaš nekih da si baš zadovoljni? Imam stvarno super pesme, ali eto, radim non-stop i ne mogu da završim snimanje. Mada mi je, nekako mi to nije zapelo, ajde, po znacima navoda, kad vidim da ovako su uvek puni trgovi, puna su mesta na kojima pevam. Publika zna sve pesme koje sam snimila pre 16 godina. Ova linija mora se održava, da budemo stvarno onako uvek u igri, što bi se rekla, sa mlađima,
Šalim se, ja volim zbog sebe da pazim na sebe, na svoju liniju, na svoj izgled. Ja se topim, ja se izvinjavam, ali... Nema problema, mi smo... Mene sad možda oladi samo Ladan Ibor da me vlasne. Tu je i mlađi kolega, evo, baš iz ovog kraja, pa drago mi je da vas vidim i zajedno. Pratio si nastup Rada dugo, 20 nešto godina, ali tako, Rado? Pa da. Lepa Rada je moj uzor bila još od Zvezda Granda, kažem, ja sam navio za nju i eto. Eto, navio si i ona je uspjela, evo, večeras da neki su ljudi na odmorima, ali neki su na odmor baš došli ovde i mogu ti reći da su se fino proveli. Ja mislim da će ovo sigurno biti veče za pamćenje, meni sigurno, zato što ja volim da pevam po Srbiji, po trgovima, onako tu se vidi baš pravi uzorak nekako tog naroda koji te voli od 7 do 77 i što ti kažeš, to je Srbija, to je naša publika. Za jedno ime, a da ne spominjem, znam za jedan grad gde si večno mlad. Nažalost, još jedno druženje privodimo kraju. Ja se nadam da ste vi uživali. Ako ste neki prilog propustili, možete ga pogledati na našem zvaničnom YouTube kanalu. Mi odlazimo da vredno radimo na novim prilozima samo za vas. Zato se vidimo već sutra u isto vreme i na isto mesto. Samo na Red TV-u. Doviđenja!